U prvom susretu sa Radom, Mačva je na domaćem terenu izgubila rezultatom 1-2. Rad je od tada promenio i podmladio ekipu, koja je veoma talentovana, sa velikim potencijalom i beleži dobre rezultate, rekao je šef struke Šapčana Dragan Aničić. Sve ove činjenice neće sprečiti Šapčane da daju maksimum u sutrašnjoj utakmici. Jedva čekam ovu utakmicu da vidim da li možemo u kontinuitetu da ponavljamo neke stvari, znači i što se tiče igre i što se tiče rezultata. Do sad smo imali neku praksu da nam igra bude bolja nego što to rezultati govore. Nadam se da nam je ova utakmica protiv Spartaka dala jedan putokaz kako i šta treba i da ćemo već i na ovoj prvoj sledećoj, znači protiv Rada, nastaviti taj kontinuitet dobrih igara valorizovan kroz rezultat i kroz osvajanje bodova. Ekipa Rada poražena je od Niša u prethodnom kolu i sigurno je da će po rečima Igora Ristivojevića imati želju za ispravljanjem grešaka koje su napravili. Ekipu očekuje teško gostovanje, ali će dobru energiju sa treninga usmeriti na teren. Na nama je da odigramo utakmicu isto kao protiv Spartaka i prethodne koje smo igrali kući. To je borbeno jako od prvog minuta, disciplinovano u odbrani naravno, da ne pravimo neke kardinalne greške što nam se dešavalo u nekim utakmicama, tako ako budemo to uradili, ja se nadam da ćemo bodove doneti u Šabac. Nikola Milinković kaže da su naporno radili ove nedelje i nada se trijumfu. Sigurno da nas čeka jedna teška utakmica, tokom nedelje smo analizirali sa šefom šta može da nas očekuje tamo. Mislim ako budemo ispunili taj deo zadatka da neće biti problema da osvojimo nova tri boda. Jedno je sigurno, fudbaleri Mačve uvek se trude da osvoje što više bodova i sa optimizmom očekuju svaku utakmicu.